Gledalci, dobroveče, gledate Sport Light. Dolazi vreme godine kada košarka ulazi u klimaks raznih zbivanja, kada su najjača evropska takmičenja u pitanju, koje možete gledati naravno na Sport klubu, pa je bilo sasvim prigodno da se posvetimo ovom sportu i svim tim događajima i da moji gosti budu oni koji su i najpogodniji za tu priču, zato što su nekada igrali košarku, neko od njih se bavi trenerskim poslom, a zajedničko im je da su ili sada ili nekada bili, kako se to popularno kaže, stručni konsultanti, mada ja volim kažem komentatori sporta kojim su se nekada bavili. Da ja ne bi više duže, jer imamo mnogo toga da vam ispričamo večeras, da predstavim odmah goste. Ajde, ovako ćemo od Aleksandra Trifunovića, dobroveče. Dobroveče. Miroslav Berić i Vlada Kuzmanović. Dobroveče. Dobra trojka za našu temu. Ja možda baš to na početku, kako ste ušli u taj posao isto, da kažemo, komentarisanja ili stručnog ovako određivanja utakmice, evo ćemo od Trife da krenemo. Pa ne znam, sa svi slučajno. Bila neka pauza u poslu, dokonost, i na poziv tvoj kolega, sam probao da radim to i svidelo mi se i jednostavno sam ostao. Jednostavno mi se svidelo to što mi glava radi u tom smeru, što razmišljam o tome. Pokušao sam da ostanem u nekom, tako da kažem, dodiru sa onim čime se bavim i sport klub mi je to omogućio preko Euroligije, najvišeg nivoa košarke koji je u tom trenutku bio i koji je sad u Evropi. Tako da sam, dok nisam dobio sledeći posao, tu reku taj luft u vremenu, popunjavao i sa zadovoljstvom radio na sport klubu. Mićo? Pa slično kao i Trifa, eto slučajno, ja kažem, na poziv Srđana Radojevića da se vidimo, inače smo dugogodišnji prijatelji i on mi je predočio tu taj interes i njegov i kad je pričao sa Nemanjom zajedno da eventualno popriča sa mnom da li bi bio željan da pratim Partizan u Evrokupu i tako sva dešavanja koja se dešavaju u Evropi. Jednostavno u tom trenutku sam imao i da kažem i viška slobodnog vremena i onako sa zadovoljstvom sam to prihvatio i upravo ovo što je Trifa rekao, da ostanem to u kontaktu sa košarkom, iako ja sam uvek, što kaže, u košarci, ali to je nekako ovako u prvi plan. Jedna od faza, da. Tako da, generalno, isto je tako slučajno, niti sam razmišljao o tome, ali kad sam dobio poziv, rekao sam zašto ne, i onako, baš sam onako pristojno, kažem, nijednog trenutka nisam ni se ni ne da pokajao, nego jednostavno kao da mi je, ono, kao da sam se pripremao čitavog života za ovo. Jedan razlog kod mene je bio presudan da manje pričam po kafićima. Da. Da, da. Tu svi sve znaju. Da. Ja sam malo drugačije stigao na sport klub i srećom tu je čovjek koji može da potvrdi kako je to došlo. U nekom momentu na telefonu izlazi Aleksandar Trifunović. Preko šta li sad Trifa hoće? Nalazimo se u kafiću bez ikakvog razmišljenja u kom smeru ide i on mi je u stvari rekao da je on mene predložio iz prostog razloga što priča o tome da je čekao posao i onda kada ne znaš koliko ćeš ostati nije želeo da jednostavno dovede ljude u zabludu da će raditi pa da se odjednom pokupi kako mu dođe posao, trenerski posao. Tako da smo se prvo on i ja videli na preporuku njegovu sa ljudima sa sport kluba i onda to traje već 8 godina. Prosto neverovatno. Otišao nivo dalje, on pravi selekciju. On pravi selekciju, ne samo igrača. Ljubo razvila. Trifa je u stvari scout sport kluba. Evo, otkrili smo. Ja sam njega preporučio, pa se ljubo razvila da ne više razvila. Da, dobro. Znaš šta je, ja mislim da me gledao. Mislim da si mi rekao da si gledao negde, neki kanal je bio na utakmici Zvezde. I da je, bar si mi tako rekao, da ti se dopalo kako zvuči, a to je bilo ono, znaš, sedim sa strane i prilazi novinar i ajde nešto da kažeš, pa je tako krenulo. Međutim, zaista, ono što mislim da sva trojica možemo da zajednički kažemo, to je jedna fantastična pomoć od tih ljudi sa sport kluba koji su nas uveli u svet kojem mi, ne mogu kažem, ne pripadamo. Pripadamo po nekom znanju, ali ipak te čekaju neki izazovi i kako spremaš prilog i šta pričaš i kako pričaš. Tako da, zaista jedna fantastična saradnja, kažem, već 8 godina, Trifa verujem da ne veruje da je prošlo toliko, ali on je bio pre mene. Tako da, još 2014. Tako da, jeste, toliko je prošlo, da, nevjerovatno. Dobro, tu vam se nekako pružila šansa. Znamo, ranije komentatora u nekom periodu, jedno što kažu i XU, koji jesu legende po imenima, ali
Oni su bili legende po imenu, nisu se možda toliko stručno nosili u sport, bili su prepoznatljivi njihovi glasovi i tako dalje, ali evo, koliko je vama ta pogodnost da možete možda kažete nešto što vas je možda nekad ne videlo dok ste igrali pa slušali ljude koji možda nisu toliko bliski sportu, imali osjećaj za igru i sve ovo? Ja bez obzira koliko sam ponekad u košarci, kada je pitanje košarka ljud, toliko imam razumevanja za te ljude, jer mislim da mnogo sportova prenosa, znaš, čujem isti glas na bobu dvosedu i na fudbalu, znaš, u staroj Jugoslaviji recimo, i sad. Čujem isti glas nekad na sport klubu ili fudbal prenosi ili košarku, znaš. I onda imam totalno razumevanje za te ljude koji rade taj posao. I nikako ne pripadam toj kategoriji poznanja. Ja sam usko vezan za košarku i to znam. A ovo drugo ne bi se sudio nikad u životu da komentarišem. Nikad ne bi pričao ni o fudbalu, ni o bilo kom drugom sportu. Osim u kafiću možda. Mogu da kažem da mi se svidjelo kako neko igra, kako neko ne igra, svoje mišljenje koje uopšte ne mora da bude tačno da iznesem. Ali mislim da toliko mogu da shvatim iz neke sportske kulture nešto u nekom određenom sportu, ali da sam verziran nisam, sigurno. Nekako možemo, znamo i dobro, da kažemo, da poredimo to sa vremenom stare Jugoslavije, oni stari koji su bili legendarni komentatori, ali naravno niti su dobro znali ni engleski jezik, pa recimo ti izgovori sa olimpijskih igara u Barceloni, sećamo se legendarnog finala, mislim legendarnog finala, nismo mi bili, nego kažem po izgovorima kada je bio Karl Malone iz Utaha i David Robinson i tako. Jednostavno, to možemo da predočimo onako malo bolje. Milojko, ono čuveno kao ga, John javlja se mami dok 16. Mislim da je bio... Ali kad neće zaboraviti kad sam gledao olimpijadu, kad se, mislim da je Jugoslavija igrala protiv Kine i uvek je bilo, znaš, ne može da ispuni vreme nekim stručnim komentarom, pa je bio pred Saša Danilović, Aleksandar Saša Đorđević, želim i Željko Bradović, da sve je bilo bilo vreme. A onda je Jugoslavija igrala sa Kinom i meni se činilo... Četvrt finale u Atlanti. Da, meni se činilo da svaki Kinez se zove isti. I ne bi se začudio da je jednom dvojcu možda komentator naučio i sve priču isto. A pritom je to ranije bilo na RTS-u i Šarenac i neko od nas. Ili to neko ko je bilo, tako da nije bio veliki izbor kao što sada stvarno ono može da... da se svaka utakmica i nije samo RTS, tako da, ali generalno, kad se sećamo tih prošlih vremena i pokojnog legende Nikitovića, kada Paspalj dobije lotu, pa kada se prenosi kao da je šutno u fudbalu, rekao, pa kakav udarac i to Žarka Paspalj. Boks je on prenosio fantastično, to je udarac. To je bilo, da, to se najbolje osjeća. Ali generalno, ali ne mogu da zaboravim i to ti izgovor, ja kažem, jeste to sve onako sada, ali nekako možemo to onako da predočimo malo bolje. Ja sam nekako, kad sam došao, shvatio da ja nikad posmatrati košarku drugačije od iz vizure igrača jednostavno ne mogu. Ja ulazim u njihovu kožu. Trifa je ovde, za razliku od nas dvojice, neko ko je otišao korak dalje u trenerskom pozivu i razmišljajući kako nekom da prilagodiš razumevanje, zaista nisam koristio, ne zato što ih ne znam, nego zato što mislim da je nekome koristiti izraze košarkaške koji su u naše vreme ipak bili drugačiji. Sad su se univerzalno... Prvo je bilo manje. Prvo je bilo manje, da. Ali vidi, na primjer, mi smo imali dupli blok i svi smo znali šta je akcija za dupli blok. Sad to dobija svoj naziv, zato što je univerzalno. Pick and roll je jedan od ti koji je to ušao. Pick and roll mora da ostane, pick and roll prosto ne može. Ovo sve ostalo ne mora se izgovara. Bio backdoor. Lako bi vidi da je našem, bar ovo kad radimo Ilija i ja, i Darko i ja, ili bilo ko, zaista pick and roll koristimo i sve ostalo izbegavamo, baš zbog toga što je nekako rogobatno i ljudi vole da čuju nešto drugačije. Ali, pokušavam da se ubacim i u drugu ulogu. Naprimjer, mi sad radimo neku utakmicu i sad treba da ukažeš na neke probleme koji postoje. Trifa na terenu, kao trener, može slobodno po utakmici dođe i kaže, aj siđi dole da vidiš kako izgleda iz ugla mog sa ovih 12 glava, da ja treba to da sprovedem. I onda smo... To je istina. I onda smo počeli da... Ne počeli, nego smo pristupili tako da kroz redove provučemo šta neko treba da ukapira, ali da ne budeš eksplicitan šta valja ili šta ne valja, jer zaista nije na mestu. Nije na mestu. Isto kao što sam sada alergičan kad neko kaže nisam dobro radio ja prenos,
I to ne možeš veruješ koji ljudi pričaju, a ja kažem, ok, ajde, prijavi se tamo negde na konkurs, da. Dođi, radi, da imamo kako to da, da. Treba. Dakle, pokušaj je da onaj koji ne zna košarku, da je razume. Tako sam ja bar doživeo ovaj posao, da je zavoli. I sretao sam ljude na ulici koji kažu, ja sad gledam košarku, ja razumem šta se na terenu dešava. A i ovo, niko od nas nije, kažem, malo pre ne, otišao sam na neku drugu stvar. Ne želimo da budemo toliko da napadni u smislu da budemo pametni, ovo što kaže Kuzma, sve to je lepo, ako ti je zatvorio levu stranu, pa što nisi otišao u desnu? Ako ti je otišao, ono, skočio, pa što nisi napravio fintu? I sad sve je lako posle kada se to vidi. Znači, to su te stvari i nekako pokušavamo, i mi smo bili igrači i znamo isto i da nije, isto. Nismo voleli kada neko se pravi ta nakladna pamet i previše pamet, to jednostavno. To pokušavam, pretpostavljam, slušao sam i Trifu i Kuzmu, da svi pokušavamo da budemo krajnje tolerantni do jedne mere. Ja sam imao par onako emotivnih, onako stvarno prošle sezone, nakon nekih loših, nisam mogu da izdržim. Kako emociju razdujite u trenutku rana? Ja kažem, ja sam nakon neki studio, ali to studio posle utakmice je onako, baš onako pukao, da kažem, jednostavno, nisam, koliko god sam, ja ustručavam se nekako izletelo iz mene, ali generalno niko od nas i pokušavamo da budemo u krajnjoj meri onako, da kažem, korektni ono i da više budemo pozitivni nego negativni. Niko ne voli... Lako je biti negativni. Iako slušaoci i gledaoci više vole da budemo negativni. Da bude što se više pljuje. Da, objektivno negativno. Da, to je te definicije. Meni, lično, mislim da i njima isto neko meni pomože. Zato što su bili igrači, ja sam birač, ja sam posle bio trener. Ja znam koliko je glava vruća na terenu kad si igrač ili kad si trener. A znam koliko mi je glava hladna kad sam komentator. Koliko sam pametan vidiš, kad sam komentator. Sve je vidiš, pa znači, ja ću ispričati sad jednu anegdotu. U Litvani sam radio 4-5 godina. I neka konferencija za štampu i provuče se neko pitanje o nekom slučaju koji je bio u toku utakmice. I Kurtenidis, Rimas je trener Lietuvos Ritas ili nekog tima u Litvani u tom trenutku. I kaže, Litvani ima 4 miliona, 3 miliona, 4 miliona stanovnika. Svi gledaju utakmicu. Siemens Arena, to je najbolja hala bila u tom trenutku, puna 10-12 hiljada ljudi i svi, i oni što gledaju prenos, i oni su u hali, svi znaju šta treba, osim od dva majmuna koje stoje. Tako da to negde tu ima nešto, otprilike, da. Dobro. Tako da je to. Imam tu još pitanja za ovaj vaš, kažem, Trifin povremen, vaš sada trenutni posao, ali možda baš pošto ljudi nekada kažu, eto, kao igraš si, pa šta sad ovo radiš, ovo ono, mislim da je prigodno da vam pustim razne priloge. Počet ćemo sa Dentanom i Sergejem Trifunovićem, koji su napravili taj neki spoj sporta, glume i umetnosti uopšte, pa objasnit ću vam kad pogledam. Sport i kultura su veoma blizu. Ja mislim da su bliže sport i kultura nego sport i politika. Da vežem na ono što je rekao Dentana, da je potreban talent. Mijać je rekao jednu fantastičnu rečenicu, kaže... Fudbal je kao i košarka, kao i pozorište, mesto velike pravde. Sve se vidi na terenu. Da si u sportu i da si u kulturi, govorimo o glumi i o stvarima, moraš da imaš talenta. U politici možda foliraš. Gluba nema lice glumca, dakle, glumac nisam ja, Marlon Brando ili Robert De Niro. Gluba je interaktivni prostor između dva čoveka koji nešto rade. Znači. Isto je i sa igračima, znaš, ono kad kažeš, pa što mu ne daš loptu, kad je očigledno da treba da više volimo razmenu lopte nego uzmi, driblaj, sevaj, ne sam, safete. Evo ovde smo dokačili par tema, ali u principu jeste sport jedno mesto velike pravde. Možda Mića krene, pošto sad ima iskustvo i ovo s politikom. Pa znaš kako, sad to kad neko komentariše, kaže, eto sad bio si, ne znam, ono, zašto nisi trener, recimo, i sad nekoga ne, uzmi mene konkretno. Ja sam znao i 10 godina pre kraja karijere da ne želim da budem trener, nekako tako sam kod sebe jasno stavio do znanja, ali njima poručujem samo jednostavno da gledaju NBA ligu, znači najkvalitetniju ligu i najorganizovaniju na svetu. I da vide da li ti bivši igrači komentarišu i da li se uključuju, apsolutno da. Naravno, ima veliki broj utakmica i to je kod njih
na nekom ekstremno višem nivou i to, ali to je odgovor na to, recimo, naravno, mislim, od Regi Milala, Jasa Markija, od svih, znači, nema jednog bivšeg superstara koji ne komentariše, neko je ima sa ugovorom, neko dolazi povremeno, tako da, generalno, to je neki, da kažem, odgovor eventualno na te, na ljude koji to, naravno, komentarišu, a sad, da li pravde, ja kažem, nekada, u sportu nekad nema uvek pravde, kažem, uglavnom, ali se dešava i da Dobro, govorimo o učinku koji se vidi da se neko trudio ili da je dobro manje više, nema naravno, tu ne može da se folira i teren je pokazatelj. Mi možemo da pričamo pre utakmice šta ko treba ili trener sa Trifa da objasni ono, on je sve to priprema utakmice koja traje nekad i 7 dana, nekad 5 dana, zavisnosti koliko je razmak između dve utakmice. Ali teren je taj koji pokaže, ne može trener da promaši zice, ne može trener da promaši otvoren, jednostavno da, tako da generalno, ali naravno, uvek je nakon lošeg rezultata ili lošijih rezultata, trener prvi na tapetu. Razmišljam da smo stvarno bili privilegovani da se bavimo jednim sportom koji uvek volim da nazovem nemamo kalkulaciju. Dakle, mi kad igramo jedni protiv drugih, prosto nema onog sad momenta kao u fudbalu, sačuvat ćemo malo loptu, pošto vodimo 1-0, idem, stanem kod kornera, pa da mi oduzmu loptu. Prosto ovako trčiš u kontru, ideš do kraja, nema mnogo filozofije. I zaista mislim da je bilo uživanje igrati u ono vreme. Trifa je za nijansu stariji od nas, ja negde čak i mislim da sam ali navio sam ja za tebe kad si ti već bio igrač koji je malo ispred nas, malo ispred mene, Mićan je najmlađi. Ja sam protiv. Ali Mićan malo mlađi. Ali smo se svi našli na jednom mestu, u jednom trenutku. Tako da, to su, meni je žao što je Trifa u Zvezdu došao one godine kad je bila zaista haotična situacija, jer su to bila tri iskusna, fantastična igrača koji su trebali budu potpomognuti mladima, međutim, došlo je do potpunog kolapsa. Tako da, moje negde sećanje je bilo kroz utakmice s Partizanom, da su to bile ozbiljne utakmice. Srećom, igrao sam u jednom tom BFC-u koji je bio fantastičan, ali da se vratim na ovo. Uvek ostaje da smo mi bili to i uvek ćemo se truditi da zaštitimo igrače iz prostog razloga što su oni danas više nego ikada na tapetu. Miće, ja i Trifa nismo imali i društvene mreže, nego pročitaš u novinama Trifa igrao dobro, Miće igrao dobro, Kuzma igrao dobro. Ne piše ovo igrao loše. Dakle, nema ko da ti se nakači osim onih gledalaca koji su deo folklora, izvređali su te šta im je deo posla i to je to. Tako da su sada još u većim izazovima i negde je neki interni dogovor da prosto ne napadamo. Ako nekoga treba da obeležim, to su strani igrači, jer oni moraju da budu obeleženi iz prostog razloga. Oni ne razumeju. Ali su negde uvek najskuplji u ekipi. Pa neka podnese i tu težinu. Zato ja nekako volim da zaštitim igrače, ne nužno Zvezde, nego naše igrače, igrače Partizana, kad god sam u prilici da zaštitim nekoga koji je na ovom području pokušavao, koji je prošao ozbiljnu školu, koji je mnogo toga dao, drugačije je odavde ponići, trudimo se. I zato nema tih nekih oštrijih ocena kad neko odigra loše. Upakujem u celu priču da ima fenomenalan ulaz, pa ljudi možda to prihvate. Ali kažem, bili smo igrači i znamo šta nam je smetalo, što kaže Mića, kad ti se neko tu pojavi i sad on mnogo pametan, ili ovo Trifa što kaže na terenu ne vidim, ali kad gledam s terena, koji partija šaha, tako, onaj što stoji sa strane, vidi. Hladne mi je glavno. 24 poteza u napad. Pojedi konja. Sad ne vidim. Da. Tako, ja bih se nadovezao na ovo što je Kuzma rekao na neki drugi način, mislim na isti način, a na što bi drugo rekao. Svako vreme nosi svoje i koliko su god neke paralele tu, neke paralele uopšte ne možeš da izvučeš bez obzira koliko ti govorio ili ne, svako vreme nosi svoje. Ovo što je Kuzma dohvatio pa rekao društvene mreže, mi sigurno, ja barem, ne znam njih dvojca, ali tebe, nisam ni svestan koliko te mreže su upletene u život tih momaka koji se bave košarkom. Ovo je nevjerojatno, kako su sve dogovarali da znate scenariju, a ne znate ga. Tako da je mogu samo na trenutak da pustimo još jedan prilog, jer bukvalno ste ušli u sledeće pitanje. Dobro, samo odgovorim ovo. Ajde. Što si njih dvojica, Dentane i Sergej. I mislim da je njima, ja znam o svom sinu, mislim da je njima izuzetno teško. I apsolutno se slažem s time što je rekao Kuzma. A u naše vreme toga nije bilo, ali naše vreme opet je za korek ispred nekog vremena koje je bilo pre toga. Tako da sad, odgovoriš na pitanje deci, koji iz tvojeg vremena mogu, rekao niko. Ali
Ovo što su njih dvojica rekli, mislim da su i gluma i politika i sport u jednom sigurno moraš da imaš talent. Da bi bio uspešan i da bi nešto radio, moraš da imaš talent. Danas, igrom slučaja i mnogi bez talenta i pevaju i glume i bave se košarkom. Pa i nađu se u sportu, da. Ali mislim... A tek u politici? No, politiku ne diramo. To su oni izdvojili, da, da. Ali kad bi ušao u politiku, to je daleko bi došao. Ali ovaj, ono što mislim, uz dužno poštovanje svake profesije, stvarno iskreno poštovanje svake profesije, mislim da je sport, zbog tog check-outa kojom ste vi govorili, jednom u tri dana, sad je gotovno izvesno da svaki dan, a jednom je u sedam dana bilo moje vreme, izađeš na teren, pa ti neko zviždi, neko te obodri i tako. Vidi se što si radio u proteklih sedam dana. Ali mislim da je sport najbolje ogledalo stanja u društvu u datom momentu. Da, to je uvijek tako, da. I tako da, ne samo u ovo vreme. Tako, tako da, se, da. I, zadnji, i najava neke stvari. Pa, šta se dešava tu, da. Možda neka najava. Da. A tako, isto tako kao mi, kao košarkaška, sad pričamo o da. Sportu globalno, ali kao, mi smo košarkaška nacija. I te pobjede i porazi, pogotovo na nacionalnom nivou, reprezentacije se doživljavaju, znači ti veliki uspesi, to ne može se meri, ne znam, znači to je jednostavno ta euforija koja zahvati, to ne postoji, imaju te košarkaške zemlje, kao što je Trifa spomenuo Litvaniju i to, ali jednostavno gledajući kroz istoriju, koje su to euforične, koliko ljudi koji su u tom trenutku žive najgore u svom životu, ne znam, situacija, ratne situacije i to, gde se sve zaboravlja i narednih 5, 6, 7 dana, 10 dana, mjesec dana žive od tog, jednostavno to se doživljava ovaj, kod nas euforično i euforično se doživljavaju porazi. A ja samo da se dohvatim onih društvenih mreža, Kuzma rekao, u naše vreme, ja kažem, to je bilo ono kad izađeš u tempu, to je onako se visi jednostavno. Da, tako je, ti kao da li si ono, kad sam bio pionir i ono neko pionirsko prvenstvo i osvojili prvenstvo i samo to čekam, probudio sam se u 4, ne bi li otišao da vidim da li je možda u sportu izaši samo... To su naše ustane. To su bilo naše, mi smo živjeli, da li će Beri ili to, ali samo da izađe, izašao sam u novinama. I to je bilo, a da tempo i to, ili ne znam, možda kaže FIFA od 7 do 7. Nadam se da će ti složiti samo, se složiti što ću. U naše vreme, u moje vreme, ja sam bar tako naviku i tako sam vaspitavan i tako sam pokušao da vaspitam decu. Treba nešto da uradiš, što Stojomića kaže, da nešto uradiš da bi izašao u novinu. A danas se čini da prvo treba izaš u novinu da bi nešto uradio, možda posla. Pritom, a ovdje sada loše kada uradiš, ti izlaziš u novinu. Ne mora dobro. A evo, samo... Samo za Mićinu. Mislim da smo bili iznad ogledala društva u uspesima košarkaša. Znači, to sigurno. Se dešavalo, to sigurno. Najbolji ambasador određenog društva. Najbolji ambasador određenog društva. Dakle, izašli smo iz svih okvira onog ludila u kojem smo živjeli i valjda iz nekog inata i tog nekog ludila pravili. Pošto ste već nekoliko puta pomenuli društvene mreže, gost emisije bio i Sale Stanović, trener Partizana, pa mi je bilo zanimljivo čime se on bavi čovjek, što je bilo nezamislivo recimo za Tubakovića ili za neke trenere iz njegovog perioda. Danas, ono što kažem, je promenilo se vreme. Dosta su mreže uticajne. Imate situaciju, ja ne mogu da verujem, pošto čitam tako portale, portal da, prenese... Da, rekao si da čitaš portale, čitam, ali naravno. Što to radiš? Pa, samo iz jednog razloga. Evo, sad ću reći tačno. Znači, nemam društvene mreže, nikad nisam imao, takav sam, to je me stvari nešto, ali ih pratim. Moram da pratim, jer one dosta utiču na igrače. Na igrača strašno utiču društvene mreže. Neko napiše na Twitteru ili ne znam gde, može dozvoli sebi da kaže što će i portal ozbiljan uzme i prenese to. To je meni još fascinantnije. Znači, ima nekog uticaja velikog i iz tog razloga moram da pratim. Šta je danas atraktivno? Pa atraktivne su uglavnom stvari koje su negativne, koje tako se dešavaju. Nažalost. Nažalost, ali to nema veze ni sa čim. To je jednostavno tako i u ljudskoj biti. Svako voli da pročita neku senzaciju. Evo, baš je on nekako sažeo o čemu ste vi pričali, ali... Mika, mislim, i ne znam njegov scenarij. Da, da, ne, ušao je ranije pre mene i video pitanja, tako da... Samo, meni si poslao drugačijim rasporedom. Da, da. Meni si poslao ušla. Da, da, dobro. Ti... Šalim se, ne, mislim da... Mislim, dobro, to zato sada stiže i do vas, kada i vi radite, ono, možda neko kaže kako stiže, je komentariš. Da, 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 neko da se pecati, što kaže. Pozme, jedan dženci, ti si lepo rekao, što čitaš to. Mislim, ja se recimo ne mogu sebe da zamislim kao trenera
da imamo igrače na koje uticaj, da im dajem opravdanje ili da pripisujem plus na osnovu komentara na društvenoj mreži. Prvo, i mislim da bi plus, čovjek doživao, svaki čovjek, i ti, i ja, i on, bilo ko drugi, ko se bavi tim društvenim mrežama, kad vidio osobu koja piše taj komentar, uživo. I kad vidio ko je napisao taj komentar, znači, čovjek ima pravo, on sedi ispred televizora, gleda utakmicu, da li igraš u kladionicu, nije igra, ne znam pojma šta. Oborili smo. I on je... Hejtuju što pratio. Meni je pokojni otac rekao, na jednoj utakmici Hajduka sa Liona, niže razni futbol, beogradski bio tada, to je bila, ja mislim, četvrta liga u Staroj Jugoslaviji, i oni vređaju sudiju, izvređaju igrače, trenera, sve živo. To je 10 ujutru bilo jedno. I pitao, tata, što ih vređate ovoliko, što su radili? Kaže, ma sine, platili smo kartu, ne gledamo, ispraznimo, kaže. Jel, to se to je, to se prazni. Sad se prazni ovaj. Da, da. Sad se prazni ovaj. Ako je li ovo ili komentari, sad. I sad treba ti da reaguješ da te boli glava ili nešto zbog toga što neko... Pa ne, ali ne možeš da ostaneš na odnosu. Da, ne možeš da ostaneš. Ako već čitaš, ne možeš da ostaneš odnosu. Ja sam pred za to da čovek što manje... Da, naravno. Mislim da je onaj ko kaže da ne čita, laž. Ali mislim da treba što manje i što ređe da se čitaš, a ne da ti to bude obsesija. Nažalost, danas mnogo ljudi živi taj život. Komentare ne čitam. Na nečemu na čemu se objavi ne zanimam. Ali ih dobijam na svoj račun koji je ograničen, ne može svako. Međutim, kad dođe neka poruka, zaista pogledam. Ako počinje sa 26 psovki zato što pripadam nekom drugom taboru, to ne čitam. Međutim, ima nenormalno finih ljudi koji zaista hoće nešto da pitaju. Čim uđeš u komunikaciju na nivou, evo, jesi vidio ovo šta je bilo, da vidiš kako se promene, jer jednom su sad i oni deo te priče i više nisu besni. Dakle, ima i ovih i onih. Ima neko ko kaže nešto smisleno, a ima neko ko se ispraznio iz milion razloga. Ovo su stvari koje, kažem, stižu meni, pa ih ja proverim da li hoću ili neću, ali evo, radimo taj podcast koji ste verovatno pratili. Mi ne cenzurišemo ove komentare. Sve što je stiglo, na sve smo odgovorili. Svi su smisleni, koji su besmisleni i na to odgovoriš u smislu dao si mu na značaju što gleda tu emisiju. Prema tome, mislim da moramo da se trudimo da šaljemo poruku da se ovo što prema priča Stanojević ne mu kažem ne radi, ne može nekom zabraniš da radi. Ne možeš da da to zabraniš, ali jednostavno da nema uticaja. Da nema uticaja. E, to je ono što tako. Znači, tu ne možeš da iskontrolišeš igrača, mislim, on ne možeš, naravno. Ne možeš trener da mene kao mobilni, da. Ako mene, a mene kao trenera ima uticaj tvoj komentar o njegovoj igri i ja kaže, Kuzma ne igra u subotu, zbog toga što se ga tispio, a onda nisam ja trener. Ali jednostavno mora, to je sada stvarno vreme koje nije bilo tih problema, ali imali smo nekih drugih koje smo imali, bili veći problemi nego prethodnih generacija i sve to neke nove generacije. Međutim, ovo je sad nešto ubrzano i definitivno te mlađe generacije su apsolutno pod uticajem društvenih mreža. E sad, sportista mora da razume da, naravno, nikome nije, sad prati se, ali nikome nije prijatno da čita neko ko te vređa. Tako, i ne možeš ti, to mora da na tebe kao normalnu osobu koja ima neki svoj karakter da narednih dana da se to primeti. I zato mora sad, to je ovo što je Stanović rekao, apsolutno, oni mora da se konstantno priča sa igračima, pogotovo mlađim, koji još nisu sazreli, koji su onako još uvek emotivni, naravno, jednostavno i da kao što je svi bi voleli da živimo u lovorikama, ali tako posle pobjeda kada te svi hvale, jednostavno postoje trenuci kada se izgube utakmice i tu nema. Onaj koji te je hvalio, za dva dana će da ti... Ovo što je rekao Trifa, ti nemaš pojma ni ko je iza tog telefona. Znači, oni se apsolutno krivi. To je najlakše, onako, najlakša hrabrost da ti nekoga izređaš. O tome što ti pričaš. Sljedeće sezone, Dončić odigra slab mesec, Jokić odigra slaba dva meseca. Ima da ga vređu ko sam. Nikad nisu imali pojma. A uvijek sam govorio da nemaju pojma. Tako da je to sad, između ostalog, treneri moraju, mislim, moraju. Ti ne možeš da kažeš nekome, sad bio bi onako šicar, da kažeš nema toga, nema, ili ne znam, ne smiješ da gledaš televiziju posle 11 uveče, ili jednostavno to je, to ne može da se kontroliše, to je jedino da si svakodnevno u karantinu, da živiš u hotelu i da kontroliš i da im uzimaš telefone pred spavanje. Malo bi bio jedan Dule za to. Pa malo bi bilo, da. To je neki, ali da. Jedna druga stvar. Duletova, Jedna druga stvar, a mislim da će njih dvojci složiti sa mnom. Dosta
u glavama igrača koji sada igraju košarku, barem. Ne samo u Jugoslaviji, u Srbiji, nego u cijeloj Evropi. Teo sam nešto u Jugoslavija bila u glavi. Dosta uticaja sad. Znači, u vreme kad sam igrao, maksimalno dva stranca je bilo. Pre mene je bilo malte ne bez stranca. U SFRJ nekad nije bilo stranca uopšte, a bila je prva ili druga liga u Evropi, stvar ukusa. Ali su zemlje koje su bile kao vodeće, su imale po dva stranca maksimalno. E, onda se neke godine tamo, da ne znam tačno koje godine, počelo da se to... Bosna, kad se pojavio. I sad se već jedno 15-20 godina ti momci, mladi, koji su iz Srbije rodom ili Crne Gore ili ne znam dakle, svakog dana u slačionici gledaju igrače koji su doneli svoju kulturu za svojeg podneblja. I možda je ta kultura u tom trenutku njima primerenija kako se oni ponašaju na terenu, ali ja sam kao trener mogu da kažem da u svojoj karijeri nisam imao i svi igrači nisu bili okej, možda su bili neophodni, ali ne mogu da kažem da su njihove private navike, životne navike, način treniranja, nešto što je moglo da utiče na neku klinca koji treba da postane vrhunski. I veliko je pitanje u tome šta oni gledaju ispred sebe svaki dan. Da li ti kao trener možeš da sprečiš to što oni gledaju svaki dan? Znači, kad je počelo to da se otvara i zemlja i sve, odlazi su najbolje. Uvijek ostala neka viši, gornji nivo je ostao kao u Srbiji i koje je iznedrio neke nove klince koje su opet došli i oni. Do jednog trenutka kada je to presečeno sa nekim uvozom, imaš zemalja kao što je Nemačka, kao što je, ne znam, Turska bila, 6-7 stranaca imaš ovi. To je, znači dođe čovjek u situaciju da nema para klub i jeftinije mu da klupi nekog Amerikanca za X, nego da da Y svom igraču. Moram samo da se vratim, ima i kontra primjer ovih društvenih mreža. Naime, onako scrollujem Facebook i odjednom izlazi podatak dva tima, potpuno nevažno odakle dva tima i iznenadi me da je pobedio gost. Pritom na slici spektakularna slika momka koji je izgubio. Znači, nešto, onako, zakucu. I sad kako sam nastavio, razmišljam kako su ovi uspeli da pobede. I vratim. I pogledam rezultat. I šta miš, koliko je poena dao taj momak? Dva. Ali ima lepo sliku. E sada. Ali dobro, ali to mu je možda bio prvi poen u karijeri. Nije. E sad, zamisli ti kako to sliku stvori. Zamisli sad kako to sliku stvori kod nekoga koji je to prešao i rekao, vidi ga ovo i šta radi, ovo mora da... Razumeš, znači i s jedne i s druge strane dolazi i dobro i loše. Između ostalog odmah je dole komentar, vidi ga smeh se izgubio. Da, ima to ponavljeno. To je kod nas bilo. Vidi ga otišao na ručak, jede, a juče je izgubio. Definitivno neki novi postulat je vremen. Da, ali evo... Znači ja sam radio košijaciju izbiru. I posle nekog teškog puta i onako realno od ekipe smo izgubili, ja mislim da je Billy Baron igrao za tu ekipu, SK Šeker, smo izgubili pola koša kući. I to već sam sedao kući i mlađi sin mi je donao telefon, kaže, vidi, moj igrač neki, koji je u tog trenutku, neće da ga imena, kaže, vidi, okačio su tegnici klip neki. Ja pogledam klip, on, stvarno neku lepu akciju i zagucao na drugi obruč, na drugu stranu. Ja sam toliko poludio bio u tom trenutku. Rekao, čovječe, kako te nadiraš da se izgubio, kako možeš da okačiš? U stvari, njemu je važno da on dobro igrao, da je on sebe prezentovao, njegovom menadžeru je važno da ima šta da pokaže, da taj njegov igrač to vredi. I to apsolutno je legitimno i razumevanje. A meni opet, pošto je radstvo po neko drugo vreme, to malo me pogodilo više nego što trebalo. Jasno. Tako da sam sutra otišao. Dobro, Eto, uspeve da jednog spreče da kače. Ali opet govorim tome, uticaj tih mlađih igrača koji treba da porastu s takvim igračima. Oni će da prate to, da. Jasno. Se vratim na ovu našu uvodnu temu, vaš posao je tako, malo smo sasvim opravdano odšetali na ovu temu, ali ja nisam ličan, iako vas znam, naravno sve dobro, mislim to stvarno jedan dodatni kvalitet, nešto s vas trojica ovde, već inače da je bila i da su neka druga trojica, ono što je Miće rekao, ko sve u Americi ne radi, ne boji s tim poslom, a daću i primjer tenisa, gde sam vidio ta istraživanja, da idu mečevi koji su fantastični, tipa Nadal, Djokovic, Federer, obrnuto i tako dalje, i gde je trenutak kad se pojavi Vilander s onim komentarisanjem, skače, gleda da sprograva, a on opet nije uneo neozbiljnu notu, on vrlo stručno uđe u priču, znači nije ono sada da kaže nešto paušalno, tek da bi rekao, već
backhand, forehand, šta je, s kakvim je ušao tempom, levo, desno i tako dalje. Tako da, mislim da je važno, to hoću da kažem, to što radite. Znači, potpuno je druga forma predstavljanja tih događaja i očigledno to ljude zanima, mislim, eto, to je. Pa očigledno je da ljudi, mislim, i ljudi, naravno, i mi smo nekad gledali utakmice i slušali nekad i komentare i starih trenera, bivših igrača i naravno da uvek si želeo da čuješ njegovo mišljenje nego recimo nekog priučenog ili novinara. Tako da nadam se, ja kažem, verujemo, o tome nisam razmišljao niti ono, ja kažem, ne znam Kuzma da li gledate statistike to, ali verujem da smo pomogli da ljudi sa više uživanja i onako sa većom strašću prate ne samo utakmice, nego eto, recimo imamo nekad i studije koje traju i po sat vremena pred utakmicu, što nije mali period. Tako da mislim da smo u tome uspeli. Slažem se i mislim da ono što ljudi u interakciji nekoj čak i na nivou prolaziš ulicom pa ti se neko obrati, vidim da ljudi to cene. Ne vezano za koga navijaju, vidim da mogu da nekako neke stvari shvate. Mi se trudimo, ono što sam rekao, da približimo tu košarku. Kad predvidiš nešto i kad se nešto visi, kad ti, na primjer, kažeš akciju koju Zvezda igra četvrti put i ti je predvidiš kao jedno od rešenja i stvarno se desi, oni uživaju što su čuli i onda su videli tačno šta se desilo u toj kretnji, jer verovatno bi posmatrali kao bilo koju kretnju. Ovako, oni su deo te priče i vidim da im to jako prija. Prema tome, verujem da su brojevi sasvim pristojni i nekada nam zaista bude naporno da pričamo preko sat vremena, jer treba smisliti nešto za jednu utakmicu, ali i to nekako, kako sam razumeo, je... Ima svoju publiku. To je jedna stvar koju ja mislim da bi trebali da kažemo kao neko opravdanje u naš korist. Govorim o sebi, ja mislim da će se vi složiti. Kad sam počeo da radim u tom poslu, shvatio sam koliko ljudi posmatra emisiju određenu. Da je to širok dijapazon ljudi, širokog obrazovanja, od najnižeg do najvišeg obrazovanja. Šta je za koga nisko, šta je za koga visoko, to je stvar ukusa. A svi ljudi gledaju neku utakmicu. A sad se ti baviš time što komentariš. I vrlo je senzibilno naći tu granicu gde ti prelaziš u ono stručno, kada znaš mnogo više, a opet treba naći granicu da to implementiraš u prenos, a da ne preteraš, a opet da ne budeš, da budeš nešto malo iznad onoga zbog čega si pozvao. Tako je, ali da ne preteraš. Da, to je upravo ono. I to je period neki koji mora da prođe. Da je to mjesec, dva, tri godina, pet godina, ne znam. Da, da se navikneš da vidiš, naravno. I mislim da je edukacija i ne samo ljudi, nego i komentatora koji se sa nekoliko sportova bave, govorio si o Vilandaru. Mislim da je njegova uloga i u tom edukaciji tih ljudi koji se bave prenosom tenisa prilično velika. Tako da mislim da je edukacija ljudi koji se bave prenosom košarke u poslu komentatora, suvom poslu komentatora, u ovom slučaju nešto što treba isto da se istakne. Mislim da pametan čovek ceo svoj život može da uči nešto. Iskoristit ću vaše gostovanje da pričamo i drugim temama koji su aktuelni u košarci u ovom trenutku. Znamo da je u fudbalu vrlo brzo reagovalo UEFA kada su u pitanju ruskih klubova, mada mislim da je košarka tu oštećenija u odnosu na kvalitet koji imaju klubovi iz ove zemlje u ovom sportu. Pa možda da pogledamo isto jedan prilog gde su potpredsednik UEFA Zbignjev Bonjek, Džajić, Petrić i Meša Baždarević prokomentarisali tu situaciju u fudbalu, onda mi možete da to prenesti na košarku. Devo dire che UEFA ha reagito forte, veloce. Dopo quattro giorni dell'inizio della guerra, UEFA già ha preso delle sanzioni definitive nei confronti del fudbal russo. Ovo je tek početak ovog rata i teško je donositi sud ko je kriv, ko je učestvovao i koga bi bar za 4-5 dana mogli da osudimo, pa makar to bila i UEFA. Bonjek radi u jednoj organizaciji kao što je UEFA i oni imaju proceduru koja se poštuje dugo godina. I oni kao organizacija ne mogu tu ništa da urade. Svaka suza ista, bilo kojeg djeteta i tragedija ovih ljudi koji doživljavaju ovo sada je teška. Međutim,
šta će značiti ovo što je UEFA uradila, da li će to zaustaviti ono što se dešava u Ukrajini i Rusiji. Ako će zaustaviti ta stradanja, mi smo svi spremni odmah da ne igramo ni fudbal, ni da se bavimo nečim drugim. Tako je u fudbalu, čuli ste četiri velikana ovog sporta, svako ima svoje mišljenje, uglavnom slično, pa evo, u košarci kako gledate. Mislim, imali smo mi to traumatično iskustvo, sankcije i svega. Imali smo, ono, u nekoliko studija sam baš spominjao tu situaciju sa ruskim klubovima, pogotovo u košarci. Upravo si ono rekao, velika je razlika porediti situaciju ruskih klubova u košarci i u fudbalu. Znači, to su, pričamo o jednom CSKA koji od početka, od osnivanja Evrolige, odigrao je 90% Final Four-ova. Tako da, po meni, i dalje stojim iza toga, svesni smo da rat se brzo neće završiti, ali definitivno, ja kažem, u prvoj povelji olimpijskog sporta stoji politika i sport ne idu zajedno. Nema mjesta u politici, ali smo svedoci da ima. I da je to bilo bez ikakvog razmišljanja, istog sekunda su svi izbačeni, a najmanje su sportisti krivi. Mi imamo to iskustvo, je li tako, 90-ih, kada smo 4-5 godina, svi smo mi bili u nekim, mi smo, Kuzme i ja, da kažem, mlađi, Trifa, u najzrelijim igračkim godinama. Tako je, da. Nismo mogli da igramo Evropu, bili smo pod sankcijama. Da li smo mi bili krivi zbog tada situacije? Nismo. I najviše ispaštaju sportisti koji nemaju nikakve, oni time misle da će nešto, ne znam, napraviti pritisak na Putina, svesni smo da od toga nema ništa. I po meni najveći gubitnik je sport. I napravljena je nepravda, naravno to se sad, ja kažem, preslikava iz sporta u sport i za sljedeće sezone, tako da žao mi je, ja, niko ne voli, ne znam čovjeka koji voli rat i stradanja, ali definitivno najviše sada ispašta sport i mislim da je to greška u svim apsolutno sferama sportskim, znači u svim sportovima, da li je to fudbal, košarka, odbojka, rukomet, najviše trpe. Invalide su izbacili, osobe s invaliditetom su izbacili sa takmičenja. Evo pričamo o Wimbledonu, paraolimpijskim. Znači to su neke stvari stvarno koje, a onda čitamo kada politika i sport ne idu zajedno. Definitivno su dokazali da i te kako. Pričamo o pojedinačnom da razmišljaju da izbace iz Wimbledona, ali tako, zabranili su. Da li danas ima neka vest da će se oduzeti bodovi Wimbledonu? Ne znam da li je istina ili nije. Nema za tenis, ne zanima. Za mene velika sramota. Da. Histerija koja je zavladala je bila instant. Znači, momentalno je sve počelo i strašno je teško gledati košarku bez tri fantastične ekipe. To nisu bilo koje ekipe, 17, 18, 16, nego su to tri ekipe koje donose ozbiljnu razliku. Ni krivi, ni dužni, ni na stranu. Ali imam jedno pitanje koje mi je malo fascinantno. Zašto nije, pošto svi mora se odreknu Putinove politike i već treba potpisati nešto svaki takmičar, kako je moguće da NHL još funkcioniše? Zašto Rusi nisu poslati svi kućama i jedno 75%, 80% lige ne postoji, ugasi se sve tamo, kao što se ugasilo u Evropi. O isto je to je Poljsko, dakle, Bonjek igra jedno 50 igrača za Rusiju. Zato što? Zašto neki Amerikanci igraju Rusiju još uvijek? Pa to, o tome pričam. Kako je sad to? Isto pitanje. Isto pitanje, ali zašto si ti ugasio sav sport van tvoje zemlje? Znamo ko diktira uslove. Nisu normalni, zato što ovi ljudi nisu ništa prouzrokovali. Pritom tamo se nalaze američki igrači koji su profesionalci. Mnogo je to velika šteta zato što nema najave smirivanja. I sada ako mi pričamo stalno, a pričamo o košarci koju smo mi volili, ljudi koji vole tu ljubav Winston ligu koju smo svi zakačili, to kažu, Trifa je otišao korak dalje jer igrao u onom periodu kad je bio klinac. Koliko si imao godina u Zadru? 21. Pa to kažem. Znači on je igrao u onom periodu kad je to bila SFRJ. To je bila najjača liga, ne o afiniteti, nego je Španska bila različita, samo što su imali ta dva ekstremno dobra. Ne prvo drugo, nego apsolutno prvo mesto. Apsolutno prvo mesto. Prema tome, ta ljubav isto liga u svim tim sankcijama je donela neverovatan broj kvalitetnih igrača. I znamo kako su prošli i sad dolazi ponovo do jednog novog raskola. Ajde sada, ABA liga rađa koji je predsjednik Saveza, ima neke svoje priče. Posjećemo doći na tu temu. Ali dolazi ga sport, ne mogu da budu razdvojeni. To je bez obzira šta piše u olimpijskoj povelji. Ne, ne mogu da budu razvijeni, ali nema mješanja. Ne, mogu da imaju, naravno, politike, biznisa, ali jednostavno da... Papir trpi sve. Pa ne, ali
ovo je bilo, na, što kaže, jedan telefonski poziv bez ikakvog, sad bez ikakvog, ono je ukinuto. Po meni, ovo što si rekao, ne može, jer jednostavno, naravno, pričamo i o financijama i o svemu, bez politike sport ne može. Ali mešanje direktno, ja kažem, politike to da kažu, dobro. Ne, važi, izbačeni su, po meni ne ide. Ali rekli smo, složili smo s time da je sport najbolji ambasador određene zemlje i u negativnom i u pozitivnom smislu. Tako da, a ovdje je baš otišlo u negativnom. Mislim, ja bih se vratio na ovo što nekako tvoja generacija najviše osjetila tu priču. I ja sam dva puta bio prvak neke zemlje koja je bila tada aktualna i dva puta nisam mogao da je u Europu. Mislim da je to onako prilično... Nema jače udaca za sportistu, da, teža u stvari. Kako se zvala ta Liga šampiona i Kup šampiona? Kup šampiona. Možda je da Srbija bila protakcija. Mislim da je neki moj koš, neka trojka protiv Partizana, bila prva slika koja je izašla sa teritorije Srbije i Novica Čičić je imao nekog, nešto, neki igrače. On i ja smo izašli isto vreme, moj koš je bio na televiziji, a njegov tekst je bio u Sport Illustrated. Tako da su to neke dve prve stvari koje su išli iz zida. Ja bih se vratio na ovo, mislim da je košarka, što smo mi ljudi iz košarke, ovo što je Kuzma rekao, oštećena dosta kroz izbacivanje ruskih timova iz Euroligi. To sigurno, to nema dilema. Mislim da od ovih tri tima koji su izbačeni iz Euroligi, ajde recimo Lokomotiva, Kuban iz Eurokupa, bi sigurno bili timovi koji su bi došli do završnice. Mislim da bi u četiri u Beogradu 19. do 21. maja ove godine barem jednog od tada tri. Jedno bi sigurno. Jedno bi sigurno, po mom mišljenju. Da li to tačno nije, ne znam. Imam pravo da misli tako. I mislim da je Rusija sa svojom snagom i sa svojom veličinom i sa količinom novca koja je unela u sport, kako se zove košarka, da ne govorim o drugim sportima, ja nisam verziran, ali koliko je primamljiva i svakoj naciji drugoj, mnogo dala košarci u razvoju, u smislu razvoja, u smislu reklame, u smislu tržišta, u kojeg god hoćeš smislu. I tako da se desi preko noći da oni budu isključeni nekom, možda i odgovor. Odgovora nekom sigurno. Ali evo, ja kažem da se spomenemo sad ova tri, ja nisam se dotakao ove tri ekipe koje su izbačene, možemo da postavimo pitanje o regularnosti Evrolige. To su tri tima koja su bila apsolutno 99,9% u play-offu. Da, svih osam su bili u momentu. Znači, u tom trenutku je bilo i to je, gledajući raspored, onaj sigurno bi bili. To znači da je apsolutno i postavlja se pitanje regularnosti. Tako da sve... Ovi koji igraju ne postavljaju. To je zgazda ekipa. To je stvarno. Ne postavljaju je sad. Šta će se desiti? A da kažemo i da je CSKA ima A licencu. Znači, ona je jedan od osnivača, vlasnik i osnivača. Kako i to može, znači to može da se ode i na sud i to. Tako da nije to tako lako, ti više nisi tu. Mi smo izlazili. Ti se ne igraš murke sad i se... Evo, Kuzma je definitivno vidio ovaj moj scenarij ovdje. Znači, pošto je krenuo priču o ABA ligi, pa nam je to i sljedeći prilog da čujemo šta funkcioner FIBE Zoran Radović ima da kaže o tome. I došli ste u jednu situaciju da se svi oni bore, ajde da kažem, za Evroligu ili za to neko mesto koje će možda Evroliga dati, jer niko nema ništa garantovano i tako dalje. Veliki novac se troši, to su ogromni ugovori, vi to ne možete da isplatite ni sa publikom, ni sa... Tu su TV prava dosta dobra koja Jadranska liga dobija, iznos novca je dobar. Međutim, opet kažem, šta je koncepcija? Niko tu ne može da se dogovori o koncepciji, samo se priča o sudijama. I to je katastrofa i to ne vodi ničemu. Eto. I pogotovo taj broj stranaca, tako da kad to pogledam zajedno, to se pretvara u neki besmisao igre gde neko normalno profitira. Ko će pozivi? 52 stranca, nadovezujući se na Zoran Radovića, smislene stvari. Postoje jedno pitanje, Zok je čelnik FIBE. Da, zašto? Tako je, tako dobro, naravno, gleda drugačije na to, da, da. Tako da bi to izlaganje smatrao po tim uglu. Dobro, ali to izlaganje, da, postoji od momenta kada je FIBA prodala Euroligu u Euroligi. I nisu znali šta će s tim, očigledno nisu imali viziju. Ali, da samo vratim na ovo što je rekao vezano za ABA ligu. 52 stranca je bilo u prošloj sezoni, ne ovoj sada, nego u prošloj. Koji stranac? I zašto ja volim da ih napadam? Zato što to nisu ništa bolji igrači od igrača koji imam. Ali ubeđen sam da velika većina nisu. Čak neke zaboraviš, posle četiri utakmice nije više u ekipi. Oni stranci koji sam ti ja rekao, da igrači sa ovih podneblja, mladi, talentovani, proglašeni talentom,
moraju da gledaju, ono su, gledaju svaki dan i u njima nalaze neki primjer. Da li bi se oni drugačije razvili ili se će se razviti u nekog od njih? Ali upravo ti igrači koji donose, pa samo ja da su, koji donose prevagu, znači ti stranci, od njih najmlađi igrači mogu da nauče i kroz treninge i kroz sve. A od nekih osrednjih i pozitivne i negativne. Tako da, samo to. Moje pitanje bi u stvari bilo ovde, ajde, što kaže Trifa, Zoran je i subjektivan, naravno, zbog mesta na kome, ali dobro, iznao je neke činjenice s kojima... Koje su takve, da. Šta je alternativa? Mislim, da li ima alternative tom takmičenju? Osnova svih problema je odnos FIBA Euroliga, koja ne može i dalje da se, znači oni jednostavno se ponašaju kao, ja kažem, kao supružnici koji ne pričaju i koji su ono pred razvodom, odnosno razveli su se, ali imaju zajedničku decu ili nešto tako. I ko će više da popuni, i trpi košarka. Svedoci smo abnormalno velikih broja utakmica, prozora koji se, zato što Euroliga neće da dozvoli da se u dogledno vreme igra nakon prvenstava, nakon takmičenja, reprezentacije igraju sa C timovima i D timovima u odnosu na kvalitet koji imaju, neke čak se zbog toga i ne plasiraju na velika takmičenja, ali na kraju svedoci su najviše trpi košarka. I sad ovo da se vratim i na Jadransku ligu, koja je, znamo i kako je krenulo i kako je sve to od početka, trebali bi da se vratimo na početak i po meni najveći kvalitet daju srpski klubovi. Znači, i najviše trpe srpski igrači možda zato upravo što u toj večitoj borbi za trofeje, za prvo mesto, ovo što je Kuzma rekao, abnormalno veliki broj stranaca. I naša deca dobijaju, da kažem, dobijaju ulogu na kašičicu. Ja sam pitao vaš Trifu na početku, pošto je za mene on sve štrener, izvinjavam se, nisam toliko trener Cibone, Gašpar Oko, da bi si rekao, je tako? Pročitao sam njegov intervju pre neki dan, gde je rekao da, to jeste takmičar, on je napravio napravio solidne rezultate od kako je preuzeo ekipu i slično, ali rekao da je problem što oni, mislim, nemaju ravnopravan tretman u smislu da igraju više utakmica u svom šampionatu, da igraju nedeljno tri puta umjesto jednom. Da imaju ograničen broj stranaca. A možda je upravo to rješenje, da je možda problem ABA lige da se suzi taj broj stranaca, ali opet to je problem zbog evropskih kupova. To je nemoguće organizovati. Ali Jadranska liga je deo Evrolige koja je dozvolila da možeš da igraš sa 24 stranaca. Da, jeste, ali recimo Hrvatska je ograničila to na neki način. I Slovenija, ne znam, sad, ok, nije. Ne znam, ali... I naša liga ima ograničenje. Ne, naša liga. Govorimo o ABA ligi. Naša liga, da. Govorim Hrvatskoj i Sloveniji. Tako da kažem, i naša liga ima ograničenje. Ali sad donose nacionalna prvenstva. Ne donose ništa. I ti moraš da se povinuješ onome. Znači, Jadranska liga je preslika, odnosno, to je deo Evrolige. Da, okay, da, Trifa znači, je zakačio jedan period SFRJ. Igrao si, ili tako, sigurno nekoliko godina u tom periodu. Dakle, zaista me od uvek interesovalo pitanje, ako već ustrojena ABA Liga 2001. srpski klub, 2001. Ja sam igrao sa Budućnosti, a srpski timovi još nisu. Te godine dana kasnije mi smo pali u nesvest, pošto imali tri utakmice na jednu. Ako je već ustanovljena tada ABA 1, zašto se ABA 2 nije razvila po uzoru na prvoj B ligi? Istok i zapad. Zato što nije bilo interesno. Tako je. Zato što spasavaš nacionalno prvenstvo. Ti Slovenci, Hrvati i Bosanci, a ovamo Makedonci, Srbi i Crnogorci mogu da igraju ozbiljno dobra takmičenja gde prvak ide i onda više nema ključa. Isto se ulazi kao što se ulazilo. Niko to nije hteo zbog nekih interesa. Ja ne znam, nisam deo toga. Ali... Ključna reč si rekao sad. Interes. Ali vidi sad još jednu stvar. ABA Liga imala tri predstavnika, ne tako davno. Izgubili su ih zato što ti imaš svaki put neko takmičenje koje se ili prekine, ili se ponište da ispadaju dvojica, ili uđu dvojica, ili onaj Levski uđe pa se raspadne na početku, ili Primorska otkaže Ligu. To nije partner Evrolige. Šta će njima takav partner? I onda su ti iz godine u godinu kresali to što si imao, a nije se nikakva pouka izvlačila iz toga. Jer ja mislim da ovaj region zaista ima čime da raspolaže. Ali, u šta se uzdamo na klubskom takmičenju? Ja sam uživao u pobedi Partizana u Istanbulu. Ja ne znam čoveka u Srbiji koji nije to proslavio. Cibona, Jugoplastika, pa za nismo svi... Branko Vukićević pričao da nisu mogli da prođu kroz Makedoniju jer su ih na svakom ćošku čekali, pa dok su došli u Zagreba potrajalo pola dana. Svi smo uživali u tome.
S čime mi nastupamo pred Euroligom što se klubskog takmičenja tiče? Ne sa mnogo toga, je li tako? Ajde da budemo realni. Par Final Four-ova, je li tako? I nemamo mi šta mi da kažemo. Mi idemo na nacionalnu priču naše reprezentacije za koju Euroliga nema nikakvog sluha. Ništa ih tu ne zanima. Ja sam jedno pitanje, sam postavio svojim drugovi iz Hrvatske kad se ovaj tekst o izlaženju... Da. Ne, o izlaženju u Hrvatskoj. Pa dobro, da, što radi on dao inicijativu ih, da. Da je obrnuta uloga. Da, srpski timo ima ulogu, hrvatski timo. Hrvatski, to se pitanje nikad ne bi potekao. Ne, ne bi sigurno. A siguran sam da Srbija ne bi izašla. Siguran sam, ne bi tražila nešto. E sad, što se tamo razvilo, a ovde se... Tamo se nije razvilo, a ovde se razvilo do tih mera. Što oni su manje uspješni nego mi i ne samo na... Ni ABA liga kriva za reprezentaciju. Što da, imaju tu neuspješni. Ja, možda ovdje nešto drugačije, što je menadžer s ovih prostora najuspješniji, a s njih prostora nema niko. Sve su to stvari da možemo da izgutamo. Ali mislim da... Da, jer oni stvari treba gledaju u prošlost. Izlaženje za ABA ligi nije rešenje. Možda će već jednu jeres, možda se to neće dopasti ljudima, ali... Mislim da je Beograd mogao da ima više uspeha u toj ex-Jugoslaviji godini, Partizanovoj zvezdi. To jeste jedna titula šampiona osvojena u Istanbulu, a s druge strane oni su imali pet, je li tako, ono, Cibona, Jugoplastika 3, i šta se desilo s njima, treba oni sami da vide, su to bili domaći igrači. Ne, ali ja mislim, ajde se vratimo još malo ranije nego ti. Ja mislim da je 70. godine bila Ljubljana, tamo, u svetskom prvenstvu. Jeste, 70. Ako neko zna bolje, neko demantuje. Mislim da je u petorci, taj sam podatak skoro pročitao, nisam čuo od nekog, petorci prvenstva koja je počinjena, gdje je trenirio Žarice, mislim, tako, Lečić je bio pomoćnik ili tako nešto bilo, bilo 4 ili 5 Hrvata. Tad se nije vodilo računa o tome ko je Srbi, ko je Razovac, ko je išao, ko je bolji. Da, ali je 5 Hrvata, a gdje je to nestalo? Da, neka... Neka škola nestala, da, nije pritom, znači pitanje ABA, nego... Da se vratimo, ovdje je više poenta, znači da se traži možda i možda i alibi za te reprezentativne neuspehe i nekvalifikovanja za neka velika takmičenja, ali treba imati u vidu da su oni par kvalifikacijonih utakmica izgubili s apsolutno najboljim igračima koji su se vratili iz NBA-a i iz evropskih. Tako da nije samo problem ABA, ali generalno kad se pogleda, pa ko će biti, pa, najmanje će imati problem srpski klubovi sa... odustajanjem hrvatskih klubova. Pa ko donosi kvalitet godinama, da kažem, ne kažem, sad ne možem kažem decenijama, kad, eto, dve decenije, eto. Da pa možeš, ali jednom su, ali ko donosi kvalitet i sad to malo deluje jednom i smešno. Jednom budućnost, jednom Zadar, jednom Spartak, Olimpija, Makabi, 4 puta. Dobro, izgleda i mi ćemo malo vidjeti ovaj tekst ovdje da pominjamo reprezentaciju. Tako da nam je to sljedeći prilog i tema, Pešić, reprezentacije, sve oko nje. Ja kažem, više ovdje sam pospacač ovdje. I doneste Dejanu vode, molim vas, vidim da je ovo jako nije problem. Jer prošlo je... Živite, polište i pijete i vodu. Pa, to je zato što je bilo zabranjeno pre 20 godina. Ja rekao, mrzli ste i vodu i sve. Da. Ponekad, da. Recimo, kad govorim, izvinjam, kad gledam, recimo, Dejan, njemu je lako. Znači, on čim se pojavi u slačionici, oni svi... Prepadnu se. Što? Mislim da se prepadnu? One morali... A zašto? Baš te ovo je umiljato čovjek. Što? E, pa ne, njegova visina, njegov autoritet i tako da. A zamisli kad se ja pojavim među ovim dvometrašima i tako. E, a baš sam teo i na temu njega. Da. Zato što znam od njegovih igrača. Ja mislim da je to, da je to i Dekiju najveći kompliment. Ovaj. Zato što je došlo je vreme odavno, nema više autoriteta pozicije i sile, ovo o čemu pričamo, Ranka Žeravica. Samo autoritet znanja. Ovo je bio jedan dijalog među njima, ali znači, generalno pitanje o reprezentaciji koja isto ima problema upravo zbog svih ovih organizacionih modela koje postoje u svetu košarke od NBA-a, Euroligije i slično, gde je teško izboriti plasman s obzirom na nemogućnost dolaženja najboljih igrača i evo, mislim, vaše mišljenje o tome. Kuzma, krene. Bio sam u Savezu kada je to bila začeta ta ideja i zaista jedan skup ljudi koji su imali šta da pitaju. Ja sam samo pitao jednu jedinu stvar. Šta se dešava? Da li imaju ugovore sa NBA i sa Euroligom? Naravno, odgovor je bio da nemaju. Onda sam ja pitao, ok, ko igra? I vrlo ponosno je momak, čovjek koji je predočio sve to, kliknuo onim laserom i pojavilo se na displeju New Stars.
Sada, ja, mi volimo da dođu nove zvezde, ali to su nove zvezde koji su kvalitetni igrači, ne oni igrači koji moraju da igraju, jer najboljih nema. Tako da je već u startu sama ideja već bila osuđena na ovo što mi gledamo poslednjih pet godina, gde ne možeš da okupiš najbolju reprezentaciju. I onda se desi još jedan paradoks koji se, nažalost, ove godine zaista i desio, a to je da su jedan za drugim danom igrali reprezentacija i Crvena zvezda košarku. Znači, jedna ekipa koja igra Euroligu, gde nema veze koliko ima reprezentativaca iz te, nego ti imaš jednu ekipu koja mora da igra ovo takmičenje i ne može nijedan igrač da igra za reprezentaciju. Mislim da se to neće smiriti ovim, naročito onim što se dešava, ovo što sad dešava u svetu, ali će trpeti reprezentacija. I jedna stvar, nas trojica smo sigurno odrastali u malo, to smo sad konstatovali, u malo drugačijem okruženju i negde je bio, imao si osjećaj ponosa, koji bi trebalo da postoji dan danas, ali ja ne znam da li postoji osjećaj ponosa da igraš za zemlju. Druga stvar, svima nama bi to donelo i napredak u karijeri. I što kaže Trifa, nisam mogu da iđem iz Evrope, iz zemlje, zato što su bile sankcije. Dakle, tebi je reprezentacija zaista bila proboj i neko pravljenje i kvalitetnijih ugovora i u ostalom krećeš se u tim. Pa su naši reprezentativci dugi niz godina bili jedini igrači koji su bili van zemlje. Je li tako? Nisu odlazili, što kaže Trifa, nije otišao srednji sloj koji je držao onu jačinu lige, nego su odlazili ekstremi koji su to zaslužili i stvarno su vredili. Dakle, i to treba razumeti, da nemaju svi isti stav prema reprezentaciji, a kad se na sve to nakači ovo da imaju po 100 utakmica godišnje da. Igrači u NBA, pa čak i domaći igrači koliko sad imaju... Koliko se ima igrači u NBA, koliko danas imaš? Da, to je to. Van Amerike. Van, ništa, tako je. To je veliki problem. Da. I zaista je pitanje za sve. Ne može. I nisam za to da se neko obeleži što hoće ili neće. Samo dao, pozoveš da, i ako da, hoće, sam, to je to. Mislim, nema i da tu pojasnimo sad, Marka Nikolića, kada je rekao nema više Ranka Željeca, nije mislio na njegovu kvalitetu. Ja mislim da je mislio na rigidnost tu, da ne može tako s igračima. Da, danas mislim da je u futbolu, bilo kom drugom sportu, kada smo mi počinjali, kada sam počinio se bavim ovim poslom trenerskim, mislim da je još polako odlazilo u senku. Da danas možda jedno ili dva trenera bi mogo da nabrojimo u Evropi u sportu kojem se bavim, koji su autoriteti u pravom smislu te reči u svakom, kao što je bio pokojni Duda, recimo, u velikoj većini svoje karijere. Ali ovaj autoritet znanja je jedino što pravi igrač prepozna. I čak i oni manje pravi prepoznaju autoritet znanja sigurno. Ali vrlo često i autoritet je taj, ne samo autoritet znanja, bio nekad. A mislim da danas, sa mnogo stvari koje smo mi dotakli sad, mi smo mnogo stvari dotakli sad u ovoj priči, ali mislim da je košarka u zadnjih 6-7 godina definitivno hteo to neko ili ne hteo da prizna, borio se protiv toga lažno ili stvarno misli tako, postao sport igrača. Yes. Mislim, kojima su neophodni treneri, kojima je neophodan staff, kojima su neophodni komentatori i novinari. Ali oni su ti koji su pratnja, rekao. A oni su ti. Znači, ja sam gledao kad se Ranko pojavi na treningu, gledao sam u Boga. Sad kad se pojavi, ne znam ko, da ne imenujem nikoga, ne vjerujem da ga neko gleda kao Boga. Ali opet i broj stranaca koji sam ja imao na treningu i broj stranaca koji je danas. Jasno. Mešivne ljudi i protok ljudi u svetu koji je onda bio i koji je danas. A na nije, da se nadovežem, ovo sad kažem, reprezentacija, ovo što je i Kuzma nešto pričao. Mislim da nije lako ovo što je reprezentacija. I ranije da razmišljaš o inostranom angažmanu, o najkvalitetnijim ligama, a da ne igraš u reprezentaciji i da nisi član reprezentacije, to je bilo, mislim, imenca. Bilo nemoguće. Znači, to je debelu vezu. Da dobiješ ovaj... Permeso di soggiorno na dve godine, onako, tako da generalno to su neka, a pričamo i o timovima koji su, bili smo u dva stranca, mi i milioni Amerikanaca, Rusa i to, pa se onda pojavio taj Bosman, Bosman B, A i B, koliko je sad ta reprezentacija, koliko se naravno, to je, niko nije samo, između ostalog, to je, san svakog sportiste da igra za reprezentaciju svoje zemlje. Znači, to je kao što je i san svakog sportiste da kažemo da ode na olimpijske igre ili ne znam, ali nije se samo, između ostalog, prvo je to, a drugo je da ti, naravno, igranjem u reprezentaciji
stičeš neko međunarodno ime gde će neke veće manje ekipe razmišljati o tvom dovođenju. Tako da to je sve, ali generalno, ja kažem, najviše trpi ovo sve ovi sukobi na relacija, to je upravo FIBA i Euroliga, najviše trpi košarka i sport. Navišću primer, Slovenija je bila evropski prvak 2017. godine. Neigranjem najboljeg igrača ili dva najbolje, odnosno dva najboljeg igrača, Dragića i Dončića, Slovenija se nije plasirala na svetsko prvenstvo u Kini. Za koga je to dobro? A kome to treba? Za koga se igra to svetsko prvenstvo? Da li u toj Kini pojava Dončića i Dragića, koja je to euforija? Pritom, to na finansijskom planu. Prodaje adresu, milion stvari. E, ali to je već dovoljno besmisleno da prvak Evrope ne ide. Tako je. To je kao teranje inata sada. To je teranje, upravo teranje inata, ko će više. I sad, i najviše trpi košarka. Ljubitelji košarke najviše trpe. Koga, sad, da li je... I degradiraju se takmičari. Da li su tu ljubitelji, naravno, u Kini, recimo, spominjem Kinu i spominjem slučaj Slovenije. Znači, evropski prvak. I da videlo se već da će Dončić biti mega zvezda. U tom trenutku nije bio kao što je sad, ali se to videlo. Dragić je već bio preozbiljan NBA igrač, da kažem, neću kažem superstar, ali blizu, sa ozbiljnim iskustvom. I sada ti doživljava da ti odlaziš u Kinu koja prati ono koga... Koja jedino iz njih zna. Jedino iz njih, zna pet igrača. I ti sad, zbog tog inaćenja, neću da dozvolim, pa ne dam ni iz Evrolige, ne dam iz domaćeg prvenstva. I dođem u situaciju i... da ne ode, recimo, ne dođu Dončić i Dragić. Na sledeće prvenstvo neće doći možda neko drugi. I kome to ide u prilog? A pušteno im je mnogo da između sebe ratuju i da nema, i dalje tu, znači, pobednika nema. Ne vidi se kraj. Što se tiče reprezentacije. Dobio odgovorni za taj slučaj. Dao sam fair šansu svako. Svakom, da, i malima. Da je najbolja svetska košarka u Evropi, kao što je UEFA, ne bismo imali ovaj problem. Ovako ga imamo i... Da, jedinstveno patični, dobro. Postakola neku temu koju smo obrađivali samo kratka digresija. Slovenija kad je bila prvak Evrope i bila je najbolja u Evropi, da li imala prvenstvo koje... Koje nešto znači... Da. Prema tome ove priče mi smo iz ABA ligi, da ABA ligi mudica... Ovo je bio najubedljiviji argument, moram da se složim s Tifom. Mislim, imamo tu, mi nadamo super stare i pošto pričamo o košarci, ne možemo ni da se ne osvrnemo na Jokića koji pravi čuda i dalje. Pa da pogledamo šta još jedan super star nekadašnji kaže o njemu, Toni Kukoč. Meni je najbolji primjer načina te košarke, da više nije važno koliko si brz i koliko možeš skočiti u zrak, je Jokić. Jer on ono što se kaže, ono je staro vrijeme kad bi bile one ploče, pa su onda bile na ove muzičke one ploče što su bile na 33, 56, koliko je bilo i 70, on sve igra na 33. Pa šta on ima to da može tako da igra? Kako to objasni? Ima sve što mu treba, ima fundamente košarke, zna dribla, ima viziju košarke 2-3 sekunda prije nego što se stvari desi. To je neka draž što je on ima, da mu Bog nije da sve, ali mu je da glavu. Dovoljno izgleda. I da je on toliko... Mislim, ja guštam gledam njegove utakmice. Toni, kakav je prirodan i spontan. Da, da, i sjajan, ne, ko da ga znamo, da, ko da gledamo nekog našeg. Ja ne znam šta da dodamo, da. Kažem sve rekao, da kažemo, pređemo na drugu temu. Pređemo mozak, okej, okay, ima sve rekao. Ajde, glavu ima. Ajde, pošto, u stvari, da bi došli sad do sledećeg pitanja o njemu, da čujemo i samog Jokića, koji je gostovao isto jednom prilikom, i Andriju Gerića, koji ga je prokomentarisao. To je priča, objasnit ću vam zašto sam izabrao taj deo. Tačno, mislim da to ne može niko to da shvati, jedino ko nije u tom poslu. Tako da isto kao, na primjer, ne možemo mi da shvatimo kako sad glumci glume, kako njima to teško ili kako pevači peva, kad nisi u tom poslu, on samo peva. Sigurno i on ima neke pripreme, sigurno ima neke, da naučiš tekst, ako ništa. Tako da, mislim da to ljudi ne mogu da shvate. Ono što tebi niko ne kaže na početku je da kolika će rutina treba da ti bude prisutna, plus
koliko ti vremena, ali ti si neka vrsta uzora, ti on mora da potpisuje autogram, on mora da održava kontakt sa publikom i kad mu baš nije do toga. A da ne kažem da ti niko ne kaže kad počneš se baviš sportom da čitav život ćeš morati da treniraš nešto, jer ako ne, verovatno ćeš imati problema zdravstvenih, jer ako si 20 godina si navikao srce, ti pumpa na, do 180, onda i kad završiš sa sportom moraš to da radiš, inače će da te udari infarkt. Da pojasnim ovaj deo priče oko Jokića, pričali smo da to što njega, retko se otvara što kaže, ali ono što je hteo da kaže i što je rekao, da vam sad ne prepričam na cijel intervju, jeste ta dnevna rutina i količina utakmica i obaveza koja je stvarno nezamisliva za nekog prosječnog gledalaca ili nekoga ko ne razume sport. I, kaže, i onda, on nije direktno pričao o reprezentaciji, ali to je možda bilo to, ja sam skoro cele godine u paklu rutine, obaveza od jutra do mraka i eto, pokušava to nekako predoći javnosti. Sad tu imamo taj problem što svi očekuju da on ono što radi tokom sezone NBA, ali ovo što kaže Andrija, ne može sad organizam da cele godine funkcioniše na isti način i da si svaki dan 100% u nečemu i da negde možda Jokić čak ima i tu višak svesti i odgovornosti, da li on može da proizvede to što se od njega očekuje. Evo, mislim, ja sam možda uprostio. Apsolutno se slažem. Mislim da ljudi previđaju jednu stvar koja se zove autentičnost individue. Mislim, tako bi ja nazvao. Svako od velikih igrača, a imali smo priliku sva trojica da igramo i sa velikim, i sa većim, i sa manjim od nas, i mora da se složi s jednom stvari da je svako bio na određeni način autentičan. Drugačije od drugog. Ali su svi bili na neki način povezani nekom crtom, ne bih rekao genijalnosti, ali nekom crtom osobenosti. I apsolutno, on jedini zna koja cipela nosi. Šta mora da prođe, da bi koga mora da zadovolji, šta mora da uradi, šta on. I zna koje se očekivaju od njega. I možda on najbolje zna da li je u tom trenutku spreman da ispuni očekivanja, barem u pokušaju, da li uopšte nije spreman da ispuni ta očekivanja. Tako da, mislim da ovo što je Mića rekao, nekad se reprezentacija igralo više kao stvar prestiža, danas se polako gubi, nekome jeste, nekome nije. I mislim da svaka vrsta i nagovaranja i uslovljavanja i... Nema smisla onih. I mislim, na neki način i... ako nekog usloviš, neće biti ovo ili ovo, ako ne bude čekati rezultatnju, ne može donese isti rezultat kao nečija želja da učestvuje tu. Tako da je to... Možda je bolje da ga nema kad je takav. Mislim da je to možda šansa za nekog drugog, da neko drugi iskoči, možda neće iskočiti odmah, možda neće imati odmah. Zgod, jer mi smo po... Mislim, nismo samo mi, svi smo po principu, ali vrlo nestrpljivi. Mi bi sad i odmah. Da će to biti za 2, 3 ili 5 godina, to je druga stvar. Ko se danas seća šta je bilo pre 5 godina? Svi znaju šta je bilo danas. A niko ne zna šta je bilo pre 5 godina. Ja sam to igrao slučaj, sam bio u Zvezdi, mislim da nije drugačije ni u Partizanu. Znači, Zvezda i Partizan za mene vrlo teško idu u isto vreme i razvoj i rezultat. Da. No, to je, da. I mislim da je mnogo, mnogo bolnije, ali mnogo poštenije reći istinu nego zamazivati oči. Ja bih sad, mislim, krenut ću od hvalospeva pa posle do tih aktualnih problema što tiče reprezentacije. Znači, ovo što radi Jokić i što godinama, evo, ulazimo u drugu sezonu uzastopno, da ulazi kao MVP, da je u 5 igrača, tako u istoriji sada centarskih i šta radi i šta, pre svega, spominjali smo sport politika, kakav je on sportski ambasador i šta on našoj zemlji čini, to niko ne može da shvati, svi smo mi, kada smo igrali u inostranstvu, u neku ruku pokušavaš da dočaraš svoju zemlju u najboljem svetlu, predstavljaš svoju zemlju, ali ovo što on radi, recimo što radi Novak Đoković, to je teško objasniti i u globalnom, znači u svetu, znači koliko bi za Srbiju da nema Jokića, da nema Đokića, da li bi znali neke male, da li, znači bilo bi šta, prvo je bilo Sibir, tako Srbija, Sibir, pa eventualno Sirija, pa ko, a Srbija,
I sada tu su ljudi zbog koji smo mi prepoznatljivi. Ljudi koji ovde žive ne mogu da shvate. Znači ono što on čini u tom smislu, to je nešto i koliko će godina proći da se pojavi jedan ovak. Znači to je, ja kažem, sve onako, nema reči da može se kaže. E sad, dolazimo do situacije igranja za reprezentaciju. A to je ono što ja pokušavam da i on mora da shvati. Da bi ušao u one, ja kažem, nebeske svodove, znači jedna zemlja je to, ne možeš da bude dok ne osvojiš sa tom zemljom nešto neki najviši, to tako doživljam. On će biti najveća zvezda svih vremena, sigurno, znači, ali isto tako i Divac u ono vreme je bio mega giga zvezda, dolazio je da igra za reprezentaciju, isto nakon napornih sezona. Tako da hoću kažem, a isto tako nisam, protivnik sam, kao što je recimo stavljen na lomaču nakon svjetskog prvenstva u Kini. Stavljen da je on isključivi krivac. Pušteno je da raznorazne štampe žute pričaju ovo, pričaju ono. 22 godine. Tako imao 22 godine. Pritom svesni smo i znamo mi iz sporta da nije bio on isključivi krivac. On je jedan od, to je kolektivan sport. On je tada još uvek ne toliko zreo kao sada, naravno sigurno emotivno to doživeo, da ga neki ljudi, ovo što smo rekli, iza telefona ili ne znam, pričaju ovo, pričaju ono, pušteno je da svako priča da njegovo, a nisu svesni koliko on našoj zemlji i našem narodu doprinosi. E, došli, i ono što sam već u jednom intervju rekao, mislim da sa njim mora da se priča i nije se pričalo godinama. A ne, nije dovoljno 15 dana pred prvenstvo ili 15 dana pred pripreme. E, Nikola, dođi, koju opremu, koji broj nosiš? Znači, jednostavno mora da se održavaju kontakti koliko god. Nadam se da je ovaj sastanak Pešića i Talaća kada su bili urodio plodom. Još uvek nemamo poziv. Ali isto sam tako rekao da nije ovih godina imao dobre savjetnike. Svi smo mi određeni individua, koliko god smo u kolektivnom sportu, ali kod kuće, okruženi porodicom, najbližim prijateljima, smo pod nekim uticajem. I nekako mi se čini da je sve to loše napravljeno i da to mora da se izađe iz toga u jednom trenutku. Da li će onda kaže zvani ili kaže, ljudi, ja stvarno ne mogu, ili će da se pojavi. Tako da se pravi se ta fama. Da se prestane sa mitom. Da se prestane, da. A isto tako, jednostavno, to onako zakonski, da to ne sme takva veličina i takav čovek, takav igrač, da se stavlja na neki stup srama i da se spominju, mislim, raznorazne gluposti, svedoci smo tih komentara i to. Tako da, generalno, ja sam optimista i voleo bih stvarno da ga vidim u dresu reprezentacije i da bude svestan da osvajanjem zlatne medalje za svoju zemlju postaje nedostižan. On dobija najviše. Tako je. Da, sve ovo što su i Trifa i Mića rekli je tačno. Ja bih samo da podsjetim, pošto su njih dvojica imali te reprezentativne akcije, koliko je bilo utakmica u momentu kada se igra? 22 u kolu u prvoj ligi, je li tako? I plus malo kupi, plus pripreme, ti si došao sa play-offom koji možda u jedno vreme čak i nije bio 80. Ne možeš dođeš na pola utakmica. Ne možeš dođeš na pola utakmica Zvezdinog ili Partizanovog učesnika u Euroligi. Ajde, u Eurokupu je za nijansu manja, mada je ove godine bio i on preglomazan. To je 60, 70, 80 utakmica. To su naše dve, tri sezone u neko naše vreme. Pa naravno da si se potrošio više i naravno da treba neki odmor koji videli smo da nijedna ekipa nije završila sezonu sa prvih 12 kojima je počela. To su neverovatne povrede. Poslednja povreda je ovog Ante Žižića koja je užasna, nije proizvod umora, nego jednostavno splet okolnosti. Ali hoću da kažem, istrošena su ta tela. Posle toga kada se dešava jednom drugi put, teško zarastaju te rane, a javnost vidi, ajde što ovaj ne igra ili što nije dao neki svoj maksimum. Prema tome, treba potpuno razumeti da nekih 100 utakmica u intenzitetu košarke koje igra, spomenuo si Divca, ja ne znam ko nije gledao Arsenio Hall show kad je Divac otišao tamo i ko nije pratio Lakers-e, ali Divac je ipak igrao manje minuta. Manje je taj period njegovog života, manje minuta. Drugačije je bilo. Ovaj čovjek nosi svoj tim 40 minuta po utakmici. To ono što ti ja rekao, kad ti je neko pričao od vas, ja sam se obacio, pa sam rekao koliko je igrača u NBA van Amerike bilo 25-30 godina, koliko je danas. Koliko je danas, pa da. Koja je uloga tih igrača bilo u NBA-u, koja je uloga danas. Tako je. Da, evo, zamolio bih kolegi iz Ežije, pošto bi treba nastavim ovu temu, da preskočimo ovaj osmi prilog, da idemo odmah na deveti sa Tanjgom i Vanjom Grbićem. Jednom se nameće kao tema, pa ćemo
takođe gostima objasniti šta nam je ideja. Na primer Mapa Ibrahimovića, Blažo Sliškovića i sad ne nabravam neke igrače koji su isto to bili, koji su obezbedili egzistenciju, bili uzori u mlađim naraštajima koji dolaze i po igri i po mangupluku, ali onom pozitivnom, ne loše. Ekstremi su oni koji privlače pažnju. I vrlo često veliki broj ljudi prati upravo njih. Jer ono što je regularno ili što je dobro, ali standardno, baš i nije toliko interesantno. Već samo ono što je ekscentrično. Ibra je to provalio. Mislim, nema tu greške. Šta, kako vam je to prvenstvo ako ja na njemu ne igram? To je ništa. Blažo. Meni je toliko lepo ovde slušati me. Da, uživaš. Ja uživam ovde. Stvarno je ono što Miroslav što priča i što je Vanja sad ispričao to. Ja sam sad ovde, kad si rekao da mogu doći u emisiju i stvarno meni je to velika čast. Izabrao sam ovaj prilog jer teo sam pričamo, a ko bi bio vođa te reprezentacije? Čini mi se da to malo fali ekipi ono, danas. Ok, svako bi rekao Jokić odmah. Ali ako ćemo vođe, recimo, spominjali ste Divca. Ne mora jedan. Spominjali ste Divca koji možda u tom trenutku nije bio najbolji. Bio su tu, ne znam, Bodiroga, Stojaković, Danilović i ostali. Ali se znalo, ima neko ko nosi atmosferu, ko vuče, upravo ovo što i Tanjga i Vanja. Ja bih rekao, vrlo prosto, nekoga je trener odrediti. Onako Pešić kaže da je vođe, taj je vođe. I taj treba, nije slučajno, Kari taj koji jeste i toliko veliki, da već ne osjeća ko može da vodi tu ekipu ili ne može. A to je u ovom trenutku njegova odluka da će to dati Jogiću ili Jogića neće biti, pa će dati nekom drugom, ali mislim da on u svakoj reprezentaciji koju je imao, kad je on bio selektor, je imao nekoga koji je bio vođa u pravom smislu te reči. Pa ja bih rekao da recimo, sad ne mora to da bude jedan, evo da kažemo, ne bude dvojac, ne bude, ako pričamo da su svi da se odazove, da će biti Jokić Bogdanović. Kao recimo 92. Partizan je osvojio Euroligu. Saša Đorđević, ko je bio lider? Ko je bio glavni? Da li neko može odgovoriti na to pitanje? Znači jednostavno ne mora to da bude jedan, ali mislim da su oni toliko dva velika superstara da mogu da ponesu to i jednostavno nema to je ko sam ja. A naveo bi primjer Divca. Divac je na svakom prvenstvu do 2002. bio u najlošijoj formi na svim prvenstvima, zato što dolazi nakon play-offa, ali je bio vođa. On je bio taj koji je povezivao, koji je držao kada, ne znam, drugi igrači. A učinak njegov, kada se sad statistički pogleda, pa čekaj, kako Divac, zašto je igrao? Ali je njegov učinak, zato sam uvek govorio, on je broj jedan, a po statistici je možda bio sedmi igrač. Možda trenerski mogu ti kažem svoje mišljenje. Mislim da je Divac bio vođa, o što Miće govori, vrlo često i kad dimo sezonu ili nije učinak to prvenstvo, takav, znate, zbog čega? Za mene kao trenera, i mislim da to Kari sigurno prepoznaje, i to sigurno treba se desi ove godine, sledeće godine, svake naredne godine. Taj Divac je znao, svako od nas ima svoj ego i svoju sujetu. Što si veći, to je veći ego i veća sujeta po meni. Ali taj Divac je na uštrb svoj, na osnovu toga što reprezentacija treba postigne neku zlatnu, srebrnu, bronzanu medalju, neki uspeh na tom prvenstvu, znao svoj ego i svoju sujetu da suzbije, da bude koristan tim momcima i da iz njih izvuče maksimum. E, to je uloga vođe. Ne, ne, to je to upravo sad da se... I da zna da on to treba da radi. A kad je najvažnije da uzme odgovornost, u pravom smislu te reči, šta ta odgovornost proizvela na kraju, to ćemo da vidimo. Ja kažem, imao sam sreću, kratko, ovo je Trifa, baš sam u nekoliko intervjua kad me pitaju, imao tu sreću da sam bio učesnik i deo te neke generacije koja je osvajala medalje, kada, koliko je značaj Divca. I uvek su me pitali, a ko je taj sad, recimo, da navedi 95. 6. ne znam, ono, pa ko je Divac? Pa kažem, Divac, iako na statistički tip, na papiru, ćeš da kažeš, pa kao nemoguće, kako sad, naravno, stoji Sale Đorđević dao 42 poena u finalu, u 95. i to. Ali Divac je bio osoba koja je to sve povezala i koji se podredio, ovo što je rekao Trifa. Igrač koji dolazi iz Lakersa sa finala NBA lige, da je on svoj ego, da nije onako, da je jednostavno se podredio kolektivu i reprezentaciji da bi se izvukao maksimum, on je mogao kaže, čekajte, prvo ja pa vi.
I imao je na to pravo. Znači, on je bio apsolutno lider, recimo, te reprezentacije koja je imala masu mega igrača i mega starova. I sada ih ima. I sada ih ima. I sada je samo pitanje hoće li da se podrži projekt. Znači, to je da, cijela... To ljudi ne razumeju. Znači, ja uopšte ne smijem da Kari zna. Kari, vidi. Ne, Kari ima naravno, izbor, to se ne postavlja ali, pitanje. Ali mislim da mu ni malo nije lako. Nije mu sigurno lako, ali mislim da treba, kao što smo mi odgajani... Kad svaki dan imaš družne mreža MVP, Evrolige, Basamitić, MVP, NBA... Ali mi smo odgajani... Ovo je Petrušev, ovo je Petrušev... Mi smo odgajani u jednom... Gleda, rekao bi smo najveća svijeta. Odgajani smo u jednom sistemu, gde se ja sećam da je Novosel bio u jedno vreme zajedno sa Rankom Žaricom, sve i ja. Da neko nekad pitao zašto ide onaj 12. Pa niko nije smeo da pita, to su bili naši autoriteti, jel tako? Dakle, ovo što je Trifa rekao, gubi se liga trenera. Gube se treneri kao autoritet koji je sam po sebi. Jer gledaj, mi sad treba da prihvatimo Pešićev spisak, 12 igrača, tamo nas trojica bili na njemu, jer je on to procenio. Tako se nekada ulazilo u reprezentaciju, tako su odlazili. Ali pazi. Jer složit ćeš se da je bar bilo još 12 nekih sličnih koji su mogli da budu, da konkurišu. Ali su se pogađali pravi momenti zašto je taj baš zgodan za taj moment. I videli smo da su to bili uspesi za uspehom, jel tako? Čak proradio je onaj ludi inat kada smo se vratili 95. pa je verovatno i to još bilo dodatno samo s jednim ciljem. Ne da ovaj da 42 sale tako ili da ovaj da 20. Nego pa samo da se pobedi. Tako je. Kipa napravlja da 42. Pa da. Nije ono što imice da 42. Pa naravno, tako je. Proizvod je bio taj. Jel on? Jel Paspalj? Jel Mikel? Potpuno bilo nevažno. Ja bih volio da ih vidim sa tim stavom na terenu, a bojim se da na svetskom prvenstvu nismo imali taj stav. I da je to bio najveći problem u reprezentaciji. Ovako, bilo je tu još dosta tema, ali ne bilo da vas potrošim. Da li hoćeš nešto da nam kažeš da ćemo ponovo se gledati? Pa, da ostavimo za nekom sledećem periodu, na mene su to da ostavili fantastičan utisak, siguran još bolji na gledalce, pa da ostavimo nešto za taj neki sledeći put. Nećemo skoro, ali evo, ovaj mislim da je trio fantastično funkcionisao večeras, pričali ste i o ovim vašim stvarima, poslovima, ali i o košarci, načelno i stvarno. Je bilo izuzetno, predajem i gledalcima. Ostaje nam do kraja još da u saradnji s izdavačkom kućom Vulkana podelimo jednu od ovih knjiga kao uspomenu na gostovanje u emisiji. To, kad završimo, možete na penane da pregledate šta koga zanima. Bukvalno još. Da. I imate od Prizorskog salona Head Lovers isto... Gde je mene, pa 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 gde je mene. Viću, možeš nekog da pošeljiš. Jel mogu da, ja ću da dam Trifi ovaj, popola. Meni moraš brzo daš. Da. U narednih par dana. Dobro, evo. Hvala ti na pozivu. Nadam se da je bilo okej, evo, ovako. Nama uvijek. Super, super je bilo. Hvala i vama, dragi gledalci, gledali ste Vedića, Trifunovića i Kuzmanovića i Sportlajca, doviđenja.